U Beogradu je palo 34 cm snega, problema ima. Santima, kako reče Željko, da. Ima problema u gradskom i prigradskom saobraćaju. Otkazani su polasci lasnih autobusa za Suboticu i za Pulu. Otežan je naravno vazdušni saobraćaj i Lufthansa je otkazala letove za Minhen i Frankfurt. I moramo malo i da se našalimo, nije sve tako crno, sneg je beo, jel da, iako pravi probleme. Neće nam zameriti gospodin Maravić, naravno oni radi. Odlično, mi možemo i da dođemo na posao zato što su oni tu, a u Kruševcu... A kao što ste već videli ovoga jutra, naša gošća... Sledi Nova godina, vidit ćemo te u novogodišnjem programu RTS-a, ti sigurno radiš za Novu godinu. Radim za Novu godinu, provešću Novu godinu u Švajcarskoj. I eto, burno je malo ovako pred Novu godinu, ali posle... Pozdravljamo, gledajte jutarnji program i od sutra. Nataša Maja sa vama. Uživajte u vašim toplim domovima.